posle i da pustimo. Či spravimo kamion 5.15, 5.20 odmah. Dobro. Evo vidi se. Mesto puštanja. Ne stoje, ne moraju glasiš. Ne stoji, je. Sada snimam samo temperaturu. Temperatura 22. Nešto staviti, inače će se. 5.04. Zašto si sinoć poslao poruku da će on tek da zove za 15 minuta? Da, da. Sad se čuo. Po imeni. Dobro, da, trebalo bi vratiti. To su njihove. Nek se oni dogovore, oni su... Da. Hvala da je više. Ja moram da slušam šta mi kažu. Da, dvojka. Pa dobro je. Jedinica dvojka. Stavio dvojku. Yes. Evo je dvojka. Ovo je jedinica, evo je dvojka. E. Ovaj treba tu. Ovo je jedinica. I ovdje je. A sad? Jesam, jesam tu stranu, možda skidaš. To je to. Snimamo kamion. Rasad lubenica. Tu je meko ovdje.
čekamo vreme puštenja.